Večeras ću da pričam o zemljotresima, o tome kako nastaju, koji su procesi aktivni da bi zemljotresi nastali. Inače, znači, generalno za zemljotrese, a i vezano za Srbiju. Tako da ću da se potrudim malo da objasnim zašto uopšte dolazi do zemljotresa, a zašto dolazi do zemljotresa kod nas. Takođe ću da pomenem šta je neophodno da se radi kada bi se desio zemljotres kod nas, što je značajno različito u odnosu na Tursku, tako da malo probamo da edukujemo ljude, a i da ih malo smirimo vezano za zemljotres. Ne možemo da sprečimo zemljotrese, ono da sad zakopčamo neki šnir i da kažemo da neće više da se dešavaju, međutim ono što mi možemo da znamo da ako bismo gradili neki objekat sutra da znamo koji su propisi, i da ih poštujemo, pošto propisi se znaju, ali uglavnom u izvođenju radova ljudi neće da poštuju te propise, a s druge strane treba da znamo kako da se ponašamo kad se desi zemljotres, ono, da ne istrčavamo napolje, da iskačemo kroz prozor, ulazimo u lift i tako dalje, što nama sad ovako kad pričamo zvuči kao ko bi to uradio, ali verovali ili ne, ljudi često takve stvari rade kad se desi zemljotres, verovatno zbog straha. Srbija nije u nekom problemu što se tiče jakih zemljotresa, zato što oni ne mogu kod nas da se dogode. I ono što znamo, recimo, u našem seizmogenom području koje je najaktivnije, gde bi zemljotresi mogli da budu magnitude 5,9 ili 6, tamo može da se, ako govorimo o rušenju objekata, može da se sruši vrlo malo objekata, nekih 10-15% onih koji su zidani ciglama, to su objekti koji su vrlo stari. Ove sve moderne građevine, one nemaju problema, može nešto da se ošteti na njima, neki zidovi koji nisu noseći ili nešto slično, da vam padne nešto sa police, ali neće se srušiti zgrada. Tako da nema potrebe da brinemo da će sada nam padne ceo sprat ili ceo zgrada. I zbog toga nema razloga za brigu, za istrčavanje, za neko paničenje i slično, nego samo treba da ostanemo mirni, sačekamo da se zemljotres završi i to je to.